Dobro večer, evo nas na kanalu Kompjuteri, sada igramo Easy Red 2. To je jedna pucačka igra, da tako kažem, ratna simulacija sa tematikom iz Drugog svjetskog rata. Krenut ću odmah na kampanju. Osim trening misija, možemo da biramo još bitku za Anzio, bitka za Kvajalajnu ili Kvađalajn, ne znam kako se ovo zove i kako se tačno čita. Zatim bitka za Kos, što je ovo? Invazija Marmarija. Možemo da biramo koju ćemo stranu. U svim, dakle, kampanja možemo da biramo koju ćemo stranu. Da li ćemo savezničku ili Nemačku. Ajde, za sad ćemo bitku za Anzio, saveznike ili Nemca. Ajde, ovako, difficulty nek bude normal i max AI units normal. Ok, klik ćemo na start. Ovo, inače, ovu mapu još nisam igrao, ne znam kakve. Ove dve sam igrao, mogu reći da je ova druga malo lakša od ove prve. Ova prva je borba u urbanom okruženju i prvo da vam kažem, čim sam izašao iz desantnog broda, odmah me je sačekao metak. Evo, krećemo dakle ovde. Idemo samo koga, Nemce ili Amerikanca, ili saveznike. Klik ćemo na start. I sad ću nema, ovu mapu nisam igrao, ne znam zapravo kako izgleda. Aha, ovde ima i tenkova. Okej, nisam se baš uvežbao sa tenkovima, ali vidjet ćemo. Ajde, recimo Sherman da vozim. Nadam se da će... dobro, moj top G je puca. Okej, ja samo vozim ovde. Posada tenka, mog tenka puca tamo u nešto. Fuck, mislim da su me pogodili. Na onoj pešadi, čini mi se tamo neprijateljska. Ajde, pucajte. Odlično, jedan su pogodili, idemo dalje. Opa, skoro smo došli do... Nadam se da me neće sačekati ovde. Ups, pokvario nam se tank. Da li postoji mogućnost da ga popravim? Ne bih rekao, bolje da izađem. Pogodoše mi tank. Dakle, idem prema ovom markeru kako bih zauzeo ovu tačku. Opa, evo neprijatelje ovde. Na, sad ćemo i da pucaju. Odlično, sredili su jednog neprijateljskog vojnika. Treba da zauzemo ovaj deo ovde. Evo vidite kako se popunjava ovaj plavi... ova plava linija i... mislim da smo zauzeli... ovo smo zauzeli, ali mislim da se tamo vidi da je tamo neprijateljska pešadija. Šta bi? Opet su mi uništili tank. Što bežimo napolje. Nestalo je municije. Dobro je, pomogli su mi. Kogod je pucao, nije nestalo municije.
samo malo da vidim da li mogu da uzem neko oružje od ovog mrtvog Nemca. Ops. Mogu da mu uzem ovu bazuku, a i ovako uzet ću pušku. E, uzet ću malo municije. Jer s pištoljem se baš ne da boriti. Ops, sad. Nema ni, ne, idem tamo pravo na markeru. Pretpostavljam da do tog markera treba da dođem da ga zauzmem. Ajde da uzmem ovaj drugi tank Wolverine. Idemo da zauzmemo onu tamo tačku. Mislim tamo da se tamo vide dva nemačka tenka. Oni crvene ikone sa... Ops, promašili smo ovaj drugi svjetski rat. Ne mogu da vozim i da se i da puca Top G-a. Mislim da je vojni Shanji-a uništio jedan neprijateljski tank, eno ga tamo, idemo dalje. Mislim da ga malo promašio. Morat ću da se približim suviše daleko. Da, uništen je tamo nemački tank, idemo napred. Ova misija sa tankovima nije baš toliko dinamična kao što su bile one sa pešadijskim borbama kada je bilo iskrcavanje. Vidjet ću ako se ovaj video ne bude previše odužio, onda ću da krenem u jednu misiju sa iskrcavanjem, dosta je dinamičnije, mislim da će vam biti zanimljivije da gledate. U svakom slučaju sad ću da zauzem i ovaj ovdje deo. Znači moram, kad sam došao do ove tačke, moram da sačekam da se ova plava linija popuni i kad se popuni, zauzeo sam ovaj deo. Ostao sam nezgodno ovdje, baš u lišće, tako da ako nešto dođe sa strane neću vidjeti. Evo tamo čini mi se da se nalaze jedan pešadija i nemački tank. Sad čekat ću iz ove zgrade, da me ne primete, dok se popunjava ova plava linija. Sad idemo prema drugoj, opala. Eno su tamo Nemce, vidim ih najmanje trojicu. I plus jedan tank. U pozadini. Moj Top G-a dobro gađa. S tim što moram da obratim pažnju da stojim dok on puca, jer ako se kreće tank neće biti precizan, ipak su ovo tankovi iz drugog svjetskog rata, nema nikakvih, da tako kažem, žiroskopskih stabilizatora za tank, to jest za CV tank. I laserskih merača daljine, daleko od toga. Moram da pazimo da ne... Pucaj! Tank! Pucaj! Opa, pogodili smo ga, da li smo ga uništili, izgleda nismo još. Ono je tigar ili panter. Neće valjati ako pripuca na mene. Ops. Promašio nas je.
Gađaj, gađaj, gađaj. Tigar. Sranje. Povlačenje. Puc, ups, promašio je. Ajde, moram ja da se pomeram. Pucaj. Moramo da se povučemo malo. Došli smo tigru baš na... Ispred njega mislim da je ipak uništen taj tigar. Vidim tamo jednog pešadinca neprijateljskog. Verovatno je izašao iz svog tenka. Znamo u čemu je, šta je ovo bio tigar, verovatno jeste tigar. Da, ovaj desno je bio tigar. Ovaj tamo je, mislim da je Panzer 4. A, idemo da ga gazimo. A, ovo je nemački tenkista. Ali smo ga pregazili. Alo, bre. Pucaj, bre. Puc. A zar ga nisam pregazio? Ne mogu da verujem. Što radi ovaj tank? A, mislim da sam ga sad pregazio. Vidi se krv po ovom staklu. O, neko nas gađa tamo. O, bazuka, bazuka. Pucaj, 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 pucaj. Ne, prijatelj, sa pancoš... Sa pancoš šrekom. Pucaj! Ne, prijatelj, sa pancoš šrekom. Ima da nas razvali. Pregađio sam ga. Povlačenje. Uništili su nam tank. Ovdje ima izgleda još jedan sa pancer faustom ili sa pancoš šrekom, Nemac. A ipak ćemo ga s pištoljem srediti. Ops, čuje se negde. Da li možemo da popravimo, nije nekako ovaj tank. Malo sutra. E, idemo iza ovog našeg Wolverina. Aaaa, neko me je prosvirao. Vjerovatno neki snajper. Evo vidite, ovako izgleda kad me neko ubije. Još te idemo sa pešadijom. Biću, ajde recimo... Snajperista. Idemo sa našim vodom da vidimo gdje nas vodi komandir. O, nemački avion, da vidimo da li mogu da ga snajpujem. E. Pa nisam ja Bato Živojinović. Ne vredi, mnogo se brzo kreće. Čekaj da vidimo negdje se ovdje puca. Vidimo ko na koga puca se, zamajavao se onim nemačkim avionom. Ipak ne mogu ja da pogodim nemački avion, nisam je Bato Živojinović, pa da ga pogodim sa puškom. Ups, nemački tank, lezi. Ne, više granate. Šta bi, prebacio sam se na nekog drugog. Nisam više sniperist, ili sam ja slučajno nešto pritisnuo. Negde neko vozilo.
A, dok ja gledam u inventori, neko me je pogodio sleđe. Još da je uzmao mitraljec. Ali ima šta sad ovde. Idem gore da vidimo. Odnosno, on ima mitraljezac ove. Automat. Okej, okay, naš tank. Idemo prema onoj zelenoj, prema onom zelenom markeru da elem je tamo naš komandant odredio da tamo treba da ide naš vod. Ali od našeg voda je ostalo samo dvoje ljudi. Mogu vam reći u tenku je malo dosadno zanimljivije ovako kad vodim pešadiju. E, negde se čuje neki tenk, da ima da slučajno nije ovde. Bolje da se sklonim. Opala. Ajde još Wolverine, ajde uništi ga. Odnosno, ovo je Sherman. Ajde, pucaj u njega, što čekaš? Suludo sada da idem napred, a tamo nemački tank, a ovaj moj tank ovde čeka limun. Još glasam i nemački tank povlači tamo uzbrdo. Što bolje da puzim, da se nadamo da me neće videti. Puca sad. Pravo da vam kažem, sada ja pucam na pamet ovde, jer neko na mene puca sad. Ne znam ko puca, i vidim tamo jedan tank. Jeste tank, ne vredi sada da moram se povučem. Taktički uzmak. Evo ga, ajde, ajde, Shermane, sredi ga. Pucaj. Tako da sakrimo iza tenka. No, hajde. Uništi ga, bre, što čekaš. Izgleda se zapalio nemački tenk. Međutim, čini mi se da se tamo vidi još jedan u pozadini. Evo, mogu i ovako da se iskrije malo iza drveta. Ko sad puca? Ništa, moram se povučem, ne vidim. Evo, dakle, pucaju na mene. Bolje se povučem. Koliko vidim, tamo je samo jedan tank. Ranjen sam da uzmem zavoj da se zavijem. Tamo vidim tri nemačka tenka. Ajde, valjda će ovi Sherman i da probe... E, šta je ono? Sherman sa lancerom nekim raketama. Ili... Ajde da vidimo kako će da puca. Ajde, pucaj bre.
jedan nemački tank je gore, valjda će ovi da... Još što idemo ovde iza ovog tanka, sada zauzemo ovu tačku ovde. E bre, nemoj mene da gaziš, beži od mene. Onaj neki nemački vojnik tamo, ono crno sa kao X. Verovatno posada tenka. Napamet sam pucu, izgleda sam ga pogodio. Ludoče, da me pogazaš, si normalan. Eto, ja ću malo da pružam podršku ovim tankovima u slučaju da se tu nalazi neki nemački vojnik sa bazukom. Pogodio sam ga, napavit sam pucao. Samo sam zapamtio njegov položaj. Evo ga ovde ovaj nemački vojnik koga sam ubio. Da ima da li je ranjen ili je. Ranjen je. Ne skupljamo ranjenike. Niti preživele. Au, pogodi me. Kažem sam da sam ubio ranjenog vojnika, trebalo je da ga, da mu pomognu. Ništa, idemo na Wolverine. Aj, sad ću ja da budem... A, sad sam ja Nishanjia. Ja je vozim i Nishanjia sam. Okej. Šta mu ima? Dobro. Treba da zauzmemo sad ovu lokaciju ovde. Neprijateljska pešadija. Stani. Odlično, pogodak. Imaju protivtenkovsko oružje. Fuck it. Odlično, pobedili smo. Uspeli smo da imamo, ovde je statistika posle bitke, dakle naših je poginulo 42, nemačkih 71, uzeli smo 10 nemačkih zarobljenika. Eto, toliko za ovu epizodu. Eto, hvala na pažnji i doviđenja.